naši gosti, dobrodošli na svečanu Svetosavsku akademiju. 27. januara obeležavamo Savin dan i školsku slavu. Naučili smo da je Sveti Sava jedna od najzaslužnijih ličnosti naše nacionalne i kulturne istorije. Rođen je 1175. godine na dvoru Nemanjića. Pismenost je sticao od Kaluđera, jedinih pismenih ljudi toga vremena. Roditeljske želje nisu ostvarene. Umesto da dobiju naslednika, vladara Huma, Rasko u 17. godini donosi odluku da ode sa dvora, posvećujući se monaškom životu. Za života je bio svetitelj, apostol, evanđelist, učitelj, prosvetitelj, vođa, putovođa, hristonosac, bogonosac i čudotvorac. Sveti Sava je danas, posle smrti, sve to, praznik umu, duši, obrazovanju, školi, prosveti i svetlu u ljudskoj duši. Srećna nam svima školska slava! Kedves vendégeink, újból ünnepet ülünk. A mai napon Szent Szávára, az iskolák védőszentjére emlékezünk. Ő az egyik legjelentősebb személyiség a szerb történelemben. 1175-ben született Nemanjić udvarában, a szülői elképzeléseknek ellentmondva a szerzetesi életet választotta. Abban az időben ő az egyetlen írástudó ember. Jelentős tevékenységet folytatott, hogy szeretett népét elindítsa a tudomány és az államiság útján. Szent Szava kultusza mély gyökereket eresztett a szerb nép lelkében. Nevéhez számos jelző kapcsolódik, mint az apostol, az evangélista, a tanító. Szent Szava napja a lélek, az oktatás, az iskola ünnepe. Ezért fogadják szeretettel a mai műsorunkat. Drože naše gošće, srdečne vas vitame na uročestej akademiji z okazni Dnja Svjentego Save. Dišajšego dnja, 27. stešnja, obhodzime Svjento Svjentego Save, poraz Svjento našej škole. Svjente Sava jest jedno z najvažnijših podstaci dla našej kulture i historije narodovej. Pisač naučelj gomniši, jedini pisme ljudje tamtih časah. Nje spevni očekivanj svojih rođičov. Zamnjast staće nastepcom vlade Humu. Rastko, vijeku 17. lat, zdjecoval će posvećić žeću zakonemu. I dišaj Svjente Sava, vjelelat po šmjerći, jest patronem rozumu, škole, edukaciji i osvjecenja ljudske duše. Šetki go neljepšego, dla šetki zokazi Svjenta škole. Bye.
kod do koga ide. Od svih svojih drugarica ja sam izabrana. Nekoliko samo reči za sad reči znam. Mili gosti, dragi gosti, dobrodošli nam. Naša crkva danas slavi, svečari smo mi. Naše grudi prepune su sreće i ljubavi. Dobrodošli, dobrodošli, ori nam se glas, cijela crkva i sva deca pozdravljaju vas. Ja sam mali govor držati ne mogu, ali zato umem da molim Bog. Molim se za sreću cijelog ljudskog roda i za rodu srpskom osvana sloboda. Bože, čuješ molitvu, sliši i sve pomoći tvoje nikad me ne liši. Sveti Sava, vekovi su prohujali od čudesne one noći. Vekovi su prohujali i mnogi će još te proći, a to dete još te živi. Jer živi njegova slava, a to dete beše Rasko, sine Manje Sveti Sava. Sveti Sava, Sveti Sava, Srbe voli, za Srbe se uvek moli, srpskoj deci daje krila, srpsku decu blagosilja. Sveti Sava, naša slava, ti si uvijek naša nada, pa i onda kada najviše tvoja srpska crkva strada. Vera naša crkva, naša ostala je uvijek ista, ona ljude uči dobro i vjerno služi Boga Krista. Srpska slava, dana širom bela, sveta svuda gde se srpski zbori, uskliknimo svetom Savi, pobožna se pesma ori. Danas svaka srpska kuća uz molitve Bogu svete, svetom Savi sveće upali i zelene vence plete.
slavenište slavu. Blasvaljuj svetita svoga srpskog svetog Savu. Na svetoga Savu. Gde god ima srpsko dete, venac slave danas plete. Gde se srpski piše zbori, tamo sveća danas gori. Slave deca svoju slavu, car svog sina, svetoga Savu. Lica su im puna milja, jer svetac blagosilja. Nekada davno, iza sedam reda, iza sedam gora, iza sedam mora, živeo je jedan princ mudar i lep. Pred njim su sva vrata ovog sveta bila otvorena. Dok su svi ljudi žudili za čarima ovog sveta, on je u sebi žudeo za večnošću, pravdom i Bogom. Zavarao je dvorskoj pratnji svoj trak i otišao na pusto mesto da je retko koja ljudska noga kročila. Mnogo godina kasnije on se vratio iz pustinje u svoju zemlju kao princ svih ljudi bez krude. Ovo je priča o njemu. Nedostupna si. Šta to radiš? Trebalo je da pretpostavim. Knjiški moljac se osamlja i ko po običaju nešto piskara. Da vidimo. Savini slepenici na putu prosvetiteljstva. Piše mese iz srpskog. Ja, koji si ti štreber. Ima života i van škole, znaš? Isto sam mislila kao i ti. Onda sam shvatila da naš život bez Svetog Save i njegovih duhovnih naslednika nikada ne bi bio ovakav. Oni su uvek bili ispred svog vremena. Da, počevši od Dositeja Obradovića. Samo prostota i glupost zadovoljava se svegda pri starinskom ostati. Ljude treba učiti, jer je razum jedini izvor istine i ujedino put ka savršenstvu, slobodi i sreći. Učeći druge, učimo se i mi. I Vuk Karadžića, oca srpske kulture. Premda je u svakom pametnom početku više ludih ljudi nego li pametnih, ali u napredak od dana do dana sve društvo pametnih raste, a ludijeh se umanjuje i tako razum istina s vremenom nadlađuju. E, kakav jadan i žalostan rod ljudski bio da su svi ljudi ostali naki kao što su njihovi stari bili. E,
Ne zaboravimo Nikolu Teslu. Pronalaskom motora na neizmeničnu struju. Otkrio način da dopremi električnu energiju do svakog kutka zemljine kugle. Priznaćeš, nije mala stvar. Osim toga, njegovo otkriće bežičnog prenosa energije omogućilo je razvoj mnogih uređaja koji su nam danas neophodni za život, kao što su mobilni telefoni, bežični internet, satelitska televizija. Razvoj civilizacije može se povezati sa vatrom. Prvo iskra, zatim plamen, onda moćni blesak. Da, ali bilo je vrlo umnih žena. Šta znaš o Milevi Marić? Prva žena Alberta Einsteina, prva Srpkinja koja je stekla najviše obrazovanje iz matematičkih i fizičkih nauka na visokoj školi u Švajcarskoj. To nije sve. U naučnim krugovima šuška se danas stoji za navodno Einsteinova specijalna teorija relativiteta. Premda, to još niko nije dokazao. Genije je 1% nadahnuća i 90% znoja. Znanje je moć, a ne samo gradivo za raspravljanje ili ukras. Ono nije nikakvo mišljenje koje treba da se ima, nego posao koji treba da se vrši. A Isidora Sekulić? Tata mi stalno govori kako je to bila izuzetno obrazovana žena. Prva žena pisac u našoj književnosti koja je ostavila delo trajne vrednosti. Književna kultura, to je učenje. To je knjiga u džepu stalno. Škola, početak kulture, putovanja, kulturna panorama, oplemenjivanje čoveka. To ima hiljade stepena, oblika i svrha. E, ovako bismo mogli do sutra. Jer mnogo je onih koji su nastavili ono što je Sveti Sava započeo vekovima pre njih. Smrkava se, treba da krenemo. Pre više od 8 vekova, oko 1175. godine u Rasu, prestonici stare srpske države Raške, rođen je najmlađi sin Stefana Nemanje, njegove žene Ane. Po imenu Rastko, lepo, veselo i tako pametno dete da postade miljenik celog dvora. Ovo će dete biti neko novo znamenje. Noćas je kroz san roditelja mojih, slutnja teška, zamahati crnim ogromnim krilima i braće moje kroz srca viteška, strah će minuti. A ja ću biti daleko od rodnih sela, na domaku svetogorskih tihih manastira. Klečaću već kraj manastirskog praga bela, pun molitve i mira. I kad bekstva sinovljeg stignu tužni glasi do vlastele naše i kneževa, rezat će već sveti oci moje vlasi i duša po nebom jutarnjim kao ševa bit će visoko. Iako se i telom i duhom opredelio za večno svetlo, ono ga nije poštedilo talasa tame. Često se Sava umeo naći u mrklom mraku. Moleći se Bogu, iznova je tragao put svetla. U ovom mraku iz ovog surduka ne vidi se dalje od hleba i luka. U ovom mraku crvenići se duvaju vetrovni iznad otrovnih reka, odečad uče iz majke, iz majčinog mleka, da osim smrti nema drugog leka. U ovom mraku množe se omče i kuke, svinska kuga među ljude se širi. U ovom mraku stavljaju na muke i seku ono koji braću miri.
Sve što je krvlju kupljeno, glavom plaćeno, u ovom mraku gubi cenu. Što digne glavu, skončat će premlaćeno i izgorit će u katranu i senu. Obasjaj nam pute, upali svetu baklju, upali sveću neka vri u plamenu. Niko nije izdržao toliko gneva koliko sveća. Kao simbol svetlosti, trpela je i razgonila sile mraka. U nemoćnim rukama bila je deo usrdne molitve. Toliki orkani, poplave i pomute podizani su i pokretani da utule njen drhtavi plamičak. Sam mrak ustremio se na nju i ona mu odoleva. To jedino zrno svetla proglašavano je sinonimom mraka. Našu najveću sveću zapalio je svojim telom Sveti Sava i ona je neugasiva. Poj pesnika o Svetom Savi je raznolik. Nekom je Sveti Sava mit, nekom kult, nekom svetlac, nekom svetac. Ali zasigurno mnogim je zrak koji mrak na četvor seče. Zajdi, zajdi, jasno sonce, zajdi, pomrači se. Na ramenu petao mu
Sanju plamti, u ruci štap premudri peva pesmu ukrštenih puteva. Levo od njega teče vreme, desno od njega teče vreme. On korača po suvom u pratnji svojih vukova. Putuje po mračnoj zemlji, štapom pred sobom mrak na četvero seče. Hitne debele rukavice, pretvorene u mačketine na sivu vojsku miševa. Odveže verige sred oluje i zemlju od stare hrastovine za stajeće zvezde vezuje. Pere šape svojim vukovima da tragovi mračne zemlje na njima ne prežive. Putuje bez puta i put se za njim rađa. On je oduzeo đavolu sunce, povratio slepom vid, oživljavao mrtve, bolesnicima vraćao zdravlje, pretvorio skorup u kamenje, a svoje hrtove u vukove, razgovarao sa životinjama, proklinjao svakoga ko bi mu prkosio, a kletve bi mu se ispunjavale. Ako zagrmi na dan Svetog Save, onda će po narodnom verovanju nastati veliki događaj na zemlji. Grom zagrme na Svetoga Savu u sred zime kad mu vreme nije. U svetu zemlju. Gde je sveta zemlja? Sveta zemlja, kao što ime kaže, ima veliko značenje za tri svetske religije. Hrišćanstvo, judaizam i islam. U svetoj zemlji se nalaze značajna religijska mesta. Od svetog grada Jerusalima, Vitlejema, Nazareta, reke Jordana i drugih mesta vezani za sveto ime Isusa Hrista. Thank you.
da razgoni svoj tuđi mrak, da sazna više, da smogne snage, da pokrene diplomatske inicijative za svoju otadžbinu. Iz Budve kreće brodom ka južnoj Italiji. Thank you.
U doba turske vlasti Sava je među Srbima nazivan učiteljem, prosvetiteljem i novim apostolom. Njegova slava se širila u Rusiji, među Jevrejima, čak i Turcima. Kao svetac, Sava je poštovan i među rimokatolicima. Tomko Mrnjević, katolički biskup, napisao je početkom 17. veka prvu biografiju Svetog Save, koja nema istorijsku, već isključivo književnu vrednost. Thank you.
Putokaza. Svoj ovozemaljski lik preselio je u belu večnost.
Savin kovčeg nosi Vladislav i sahranjuje Svetog Savu u Mileševi 6. maja 1237. godine. Narod je na Savin grob dolazio radi leka i molitve. I kada su Srbi pali po tursko ropstvo, Sveti Sava i njegov grob i njegov duh ostali su kao svetionik u mraku koji još uvek preti. Majko, slava i spasa, Trojeručice, neka naše čamce u blage luke iz gustih oluja s pučine dovedu ptice, izletele iz tvoje treće ruke. Trojeručice, luko i uteho, smiluj nam se grešnim i ubogim i primi duše naše u tvoju treću ruku. I nek nas iz ove crne zemlje u oblak ponese hrast zasađen trećom rukom. Ustani iz hleba, Sveti Savo, iz zrna soli, iz ovčije gruna, iz vučije zemlje, iz zdele mleka, iz pšenice i raži. Trpeza za kojom smo, tvoja je trpeza. Hleb koji lomimo od tvog je žita, vino koje pijemo tvoje je vino. Ustani iz vode preobražene, iz gore, iz slova i iz košnice, izgnani hlebovi preko polja preleću. Svetli zrno pšenice, jel dete u kolevci, dečije nas oči vode u drugu zemlju. Ustani Sveti Savo i blagoslovi hleb koji jedemo. Danas Srbi u svetu zemlju idu avionom. Beograd, Tel Aviv, 2 sata. Nema protivnih vjetrova. Nema valova koji bacakaju lađu. Nema podviga, oslabila vera. Nema ni čuda. A ipak živi ljudski duh i nada. I zato srpski pesnici prizivaju Savin duh. Skupljaju Savin pepeo. Savine kosti vežu u krst. Tim krstom dižu iz klonuća srpski narod, dižu ga u zelenilo, u hrast, u rast, koji će svakoj nepogodi da odoli. Za tri Božija dobra, da nam rodi pšenica, bjelica,
a u prudu vinova lozica. Od Boga na zdravlje i veselje, žednog napoju, gladnog nahranio, dužnog utešio. Dobro mi došli da pravilno Bogu ugodimo, da duhove tuge i zla rasteramo, da nam se dečica roji, ko pčelica na njima nam sveto stanuo i dečijom se smehu radovao. Živali mi i zdravi bili!